Koliko vravaca došlo? A? Koliko vravaca došlo da pije vodu? Ne samo da pije vodu, nego ja sam čistio papagaju kavez pa možda našao i neku, neko zrno. Kad očistiš kavez, da. A ovaj rastura hradnu u pizdu materinu. Došli da piju vodu malo. Dobro, ti čurine su to čudno, to... Malo od hrane papagaja što je stalo